Milioni ljudi širom sveta svakodnevno koriste internet kupovinu koja ne zahteva izlazak iz kuće. Online kupovina je sve popularnija i kod nas, a iskustva su različita. Nisam naručila ništa preko interneta iz prostog razloga što mislim da danas postoje mnogo često prevare preko tog vida kupovine i ljudi vrlo često budu razočarani, tako da ukoliko mi nešto treba, prosto odem lično, kupim šta mi treba. Naručivo sam i zadovoljan sam, za nešto jesam, za nešto nisam. Nisam baš puno se tim bavila, ali uglavnom zadovoljna sam. Tri puta proveri, jednom plati, najjednostavniji je savjet za kupovinu na internetu, a savjeti kod plaćanja platnim karticama su sljedeći. To je dakle da danas jedan od vrlo komfornih metoda plaćanja i svakako kažem preporučuje se svima, posebno zato što je i sigurna, tako da zaista nema bojazni da se ona razvija. Iz Privredne komore Srbije poručuju da postoji plan da se stane na put sve većem broju neregistrovanih elektronskih prodavnica kako bi se zaštitila prava kupaca. Mi u Privredne komore Srbije planiramo da napravimo listu privrednih subjekata koje se bave e-trgovinom da bi na taj način mogli na neki način da to regulišemo, taj promet, znači da bude što manje lažnih prodaje na internetu. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, u 2016. godini 1,6 miliona ljudi je naručivalo robu online putem. Najviše se kupovala sportska obuća, zatim dobra za domaćinstvo, elektronska i računarska oprema.